Ta JAP stoje, znači ta JAP koju put institut važi naravno za ovo područje maltene cele Srbije, tako da taj poziv stoji i ovakve akcije kao što i ovo danas su stvari jedini način da mi dođemo da popunimo te naše zalihe krvi, da se dođe do nekih novih količina krvi. Tako da ja evo još jedan put ispred Zavoda za transfuzije krvi Niš upućujem opet ljudima da posete ovakve akcije, da dođu da ponude krvi, da pomogu, znači onima koji imaju krv neophodno. Situacija nije sjajna, ali naše ekipe su svakodnevno na terenu. Non stop imamo 4 do 5 ekipa na terenu, tako da se te zalihe popunjavaju. Međutim, krv se troši, naravno. Ona ima svoj vek trajanja i ona mora u tom nekom roku da se potroši, tako da je neophodno zanavljati zalihe. Ko sve može da da krv, rekao ste, svi smo mi, ipak ne mogu svi... Svi su potencijalni davaoci krvi, znači oni punoletni građani starosti do 18 do 65 godina, koji se trenutno osjećaju zdravo i sposobno, znači mogu da dođu da provere tom prilikom svoje zdravstveno stanje i ukoliko su ispunjavaju kriterijume neophodne za davanje krvi, oni će dati krv naravno. Kakva je situacija bar što se ovde u Pirotu tiče? Kako su organizovane akcije i koliko ljudi u proseku ovako dnevno da krv ovde? Akcije su veoma dobro organizovane. Uglavnom je to ovo mesto kolekta koje ste posetili danas. Ima tu prostora naravno za širenje i jačanje te saradnje. Međutim, napomenuo bih da su stvarno izuzetno dobro posećene ove akcije, da se Piroćanci izuzetno rado i dobro odazivaju, znači, na ovakve akcije, da uvek imamo jedan zavidan broj davalaca kad dođemo u Pirot. A to je otprilike više od 50 ili? Pa to je tako, sigurno, nikad nije ispod 50 otprilike.